Reka Sava, Beograd. Na veslu priča. Sve reke teku u desno. Reka, kao reka, mene uvek asocirala na prolaznost, zato što teče i ona prosto nosi neke stvari sa sobom i pokazuje nam prolaznost vremena, što ja baš i nešto ne volim previše. Činjenica da sam rođen i odrastao u Beogradu, nekako na onoj staroj strani grada, me je uvek asocirano na to da sve reke teku u desno i odrastao sam sa tim saznanjem da teku u desno i uopšte mi nikad nije bilo jasno zašto sam ja do dan danas kad pomislim na reku, pomislim na desno. To mi je kao prva asocijacija. Međutim, kad malo bolje razmislim oko tog toka i oko tog što reka prolazi, kad čovjek dođe u neke godine i kad malo se uozbilji, kad malo se smiri, onda shvati u stvari da je reka vrlo bitna u nečijem životu, zato što pred kraj života svako treba da podnese neke svoje račune i onda mi polako počinjemo u stvari da veslamo uzvodno. Prosto vraćamo se tamo odakle smo došli. Pada mi na pamet, u romanu Josefa Conrada Srce tame se najlepše opisuje taj, u stvari, plovidba uz vodu, znači u kontrasmeru, ne niz vodu, nego uz vodu i vraćanje na deltu života. Dakle, samo plovidbom uzvodnom mi se u stvari oslobađamo materijalnih i moralnih vrednosti koje su nas za života u nekoj civilizovanoj sredini sputavale da pokažemo svoje pravo lice. Dakle, kad plovimo uzvodno, mi se oslobađamo toga i iz čoveka se pretvaramo ponovo u dete, a iz deteta u životinju. I na kraju ta životinja, jedino ako je čistog srca i čiste duše, može da dođe do svog izvora. Nekom je to Bog u religiji, nekom je to riba, nekom je to sunce, ali taj izvor svako od nas treba da dohvati da bi se na miru oprostio od materijalnog. Reka kao reka, dakle imate asocijacije na uzvodno, izvodno, na sam tok. Sad ne bih volao da znam šta se dešava na ušću reke u more, jer ja mislim da bi onda uleteo u veliku paranoju ili akrofobiju, ili već kako se to zove, od širine i od nečega što nema zidove i prosto ne mogu dobro da se snađem u cijeloj toj priči. Reka kao reka hrani, reka kao reka čisti, reka kao reka kupa ljude, kupa mozak, kupa dušu. Nikada nisam znao zaista šta pecoroši rade i nikada nisam znao koja je to konekcija između bućke i soma, ali shvatam da je to neki krug koji se pravi u prirodi i shvatam da je to nešto što je neminovno. Reka kao reka je vrlo bitna zato što može da prizove u čoveku svest da treba da se čisti, da treba da se pere, da treba sve da se propusti kroz vodu i da prosto neke stvari u životu mnogo bi lakše bile i mnogo bi se lakše napravile da smo svi kap vode u reci koja teče. Beograd kao grad ima 3 reke, mada svi govore da od 2, od Dunavu i Savi, međutim ima i slatku malu Topčidersku reku koja je napokon akcijama nekih dobrih ljudi pročišćena. Ja sam često šedeo u Košutnjaku, često sam posmatrao tu Topčidersku reku i razmišljao sam šta se desi sa tom vodom koja se ulije prvo ovde u Savu, a nakon toga u Dunav i onda ode tamo već negde po pitaj Boga kom moru. I voleo bih da sam neki, ne znam, brod papirni i da prođem sve te krajeve, da vidim šta se sve tu dešava i prosto mislim da je civilizacijski kretati se, a to nam voda kao voda donosi. Ja sam vezan za vodu i vezan sam za reku i volim da dođem ovde, a seti se sada kad smo tu prolazili, kada sam dolazio ovde, kako smo kao klinci dolazili ovde sa tada čuvenim glumcem, u stvari poznatim glumcem Borom Todorovićem. Njegov sin i ja smo zajedno odrasli i on nas je tu da provozio, a njegovo jedino zašto nas je dovodio ovde, ne da nam usadi ljubav ka reci ili ka vodi ili ne znam čemu, nego da prozivamo Pavla Vujsića, da se deremo debeli i to mu je bilo kao super zanimljivo. Oni su se kao super zezali, ovo je njemu nešto mahao prstom, onda smo mi pravili krugove ovde po reci, debeli i taj debeli je
meni do dan danas ostao, posle mi kao naravno odemo, mitovi su o tim kao ribljim čorbama, o tim pasuljima, međutim ja se sećam da su se oni vrlo lepo zabavljali i da su ti rečni ljudi koji su živjeli ovde po kućicama na reci, potpuno neka druga priča od nas koji smo odrasli u backstage-u Skupštine, tamo negde u Majke Rosim ili već u tom kraju. Prosto to su te stvari. Drugo, reka me fascinirala, kad pričam o Dunavu, ja sam, ajde malo da lokalizujem te stvari, najveći strah doživio na reci. Kada me kod Lida Zemunskog ponela voda, mislio sam da sam gotov i prosto nisam u tom trenutku sam shvatio koliko je život dragocen i onda sam opet ušao u to da me reka povukla i onda se to sve reflektuje na neke druge stvari života. Prosto ne treba dati da te reka povuče, treba biti pametan i umeti da se vesla otprilike ili da se pliva u njoj. Reka kao reka, u svom prvom romanu Ponedeljak ja sam pisao o jednom autentičnom beogradskom liku koji je obeležio moje detinjstvo i koji je živeo ovde na reci. Reč o Iliji Ciganinu, moja generacija i ljudi stariji od mene, mada malo nas je još ostalo, znaju o kome je reč. To je čovjek, herojski ovisnik i verovao je samo, on je nama tad govorio Šiva, mi nismo znali baš tačno šta taj njegov Šiva njemu predstavlja i onda smo shvatili da je on hindu religija i stalno je od nas zahtevao, pošto se nekako nam se uvukao u srce svojim tim čudnim nekim načinom života. Dolazili smo kod njega tu u kolibu, to je bila koliba sagrađena od granja, od trave i stalno je govorio, ljudi ako umrem, spalite me i bacite me u reku kao moje braće Indusi. Nismo ni znali da će to zaista da se desi, pošto je jedno večer vjerojatno zaspao pijan ili Bog te pita kakav i izgoreo. Njegov pepeo se tu rasuo. Ja uvek kada dolazim ovdje na reku, ja sve što nešto pogledam, ja se njega setim. I setim se u stvari tog ruiniranog čoveka koji ima toliko neku dubinsku lepotu u sebi, toliko je lepe priče imao i toliko je, ne znam, lepe zaključke o nekim situacijama imao da ja sam prosto fasciniran i sad ovdje kao sve vreme, ne znam, imam neku onako blagu nervozu da će taj Ilija da iskoči ovdje iz reke da mi kaže da sam nešto propustio da uradim u životu što sam trebao da uradim, a kao klinci smo maltene bili spremni da poginemo za neki od tih ideala koji smo svojevremeno s njim u sitna crevca razgovarali i razlabali. Jedan veliki intelektualac, jedan veliki čovjek i njegov Petko je sad bio ovdje u reci, eno ga tamo, evo ga ovdje, vrti se uvijek u krug. I onda, evo u ovom trenutku ja sad osjetim neku malu nelagodnost, sve vreme razmišljam da li ću ja uspjeti da se dočepam kopna ikada više u životu i da li sam ja toliko čist da mogu da imam zaslugu i da sam zaslužio da se vratim nazad među ljude. Veslamo? Dušan Nedeljković, rođen je 1964. godine u Beogradu. Pisac je. Bivši je stjuard i zvezda blogerske scene, deo ekipe Ritma srca. Objavio je 4 romana. Da li je Beograd Srbija?